Koliko si bila dugo bez struje kad si došla? Pa, ja mislim god. Znači, vratili ste se, živjeli godinu dana i bez struje. Onda nam je dao jedan dole, te mog bave, jedan ni bratić. I Dobro. dao nam jednu sijalicu. Kako će biti gori, ja nemam ni kuće, nema ni štale, nema ni ništa. Ni primanja, ni skoro. Mene nas ne zanima tako, kako ti misliš. I tebi da ovo nije ostalo od oca, ti ne bi imala gdje. Ne bi mađe. Ja ne viču, kad ja ovako dujem. Kaže, ti muška opet se smiješ. Pa što ću, neću plakat. Da. Pa ja neću plakat, rekao. Da veliš polako, jel? A dokle će, momci? Mo, ušimo da še. Gore? Daleko. Jel puno uzbrdo? Jel puno uzbrdo? Jest. Kak se zove gore tu? Pod Kozjače. Pod Kozjače? Jeste. Jeste. Hvala. Vratio sam se u Doribabu, prelijepo selo nadomak Jajca, gdje sam upoznao divne ljude sa prelijepim, bogatim životnim pričama. Međutim, danas na neki čudan način osjećam da vam donosim pa isto tako bogatu priču koja je opet i tužna, i teška, i siromašna. Da ne budem pogrešno shvaćen. Nije riječ o siromaštvu nekoga kroz materijalno, već kroz onu sreću koju bi svi trebali doživjeti kroz svoje odrastanje, upoznavanje, druženje, ljubav, porodicu. Ma, znate već na šta mislim. Vidite, moja današnja sagovornica, Muške Vrebac, ostalo je na mene utisak da je njeno bogatstvo ukradeno. Ukradeno od malih nogu. I ona kao takva, jednostavno, nikada nije mogla ni razlikovati niti znati šta je sve propustila kada je cijeli njen život prošao bez svih tih životnih trenutaka sreći. Selam, dobar dan, kako godi? Sve je dobro. Ja sam Šadi. A ja sam Muške. Kako? Muške. Muške. Mhm. Je li tako službeno, pravo ime? Tako je, pravo. A prezime? Vrebac. Vrebac. Aha. Muške moja, imao burba? Ma ima, ajte, može to ući. Je li ima broj na kući ovaj, nije? Ne, ima, boga. Kako sam se vratila, nema ništa, nije ni kuće, ni vrata bila, kamo broja. Ozbiljno. Boga. Ovo je stara kuća, stara vrata. No sve stara. Čuje se ovi na podu? Ma ne mreš hodat. Čija je bila kuća? Na, moja, mog oca je to našto bila. Znači, ovo je tvoja očevna? Aha. Da, da, da. I Vrebac je tvoje djevojačko prijezme. Dobro, dobro. Eto, to što vidiš. Gdje ćemo sjesti? A moramo i tamo ustavu oko šta. Ako moramo... ima ljepše svjetlo. Ovo, makar od propaštama. Ajmo, ovo ima, makar će... Makar vamo neće ta propast, dobro. Eto. A lijepo. Samo ću ovaj govorim da neće propast. Evo, mene znači kod Muške da. Vrebac. A selo? Doribaba. Doribaba. Aha. Ja sam bio ovdje. Kad ste bio? Pa bio prije možda više od pola godine, možda jače. Bio sam kod vašeg starog Fadla. A, pa evo, Hadži, ili da je ono? Fadla? On je dole, kod vode i blizu. Je ovo najstariji u selu? Ja što je najstariji. Kako nam je Fadl? Pa evo, to je sad ovdje opet gore. Komšiju more. Ozbiljno. Jedan bolestan. Nije da toliko bolestan ne mre na noge. Ali on ipak najstariji obilazi sve. Mm-hmm. Sve bolestan. Kako si mi ti muška? Pa ja to alhamdulillah dobro. Alhamdulillah. Sve dobro. Što se tiče toga dobro je o... Ja sam došao u tvoje Doribabe, tako da. Bože bo reći, da posjetim još mnoge druge, nova lica, da posjetim starog Fadla ponovo i tako sam dobio i upute
kaže moraš doći upoznati jednu, znači ženu. Ja nisam znala da dolazio. Eto, bio ja, pa malo jači možda, znači, možda je bilo i ljeto, ne mogu da se tačno sjetim, čini mi se. Neka, nek dođe sad, gdje god se more, nek se i dođe. Jel tako? Kako znam, nek se dođe, sve se treba obaći. Bilo i dobro, bilo i loše. Sa vrata mi ti reče da si i ti došla ovdje. Kažeš, vratila sam se. Pa vrata je bilo izbjeglištvo. Gdje? Bilo u Zenci. Kada si otišla tamo? Pa kada se vratila i onda sam sa vrata 2000. A ti si ovdje već 24 godine. Godine. Bio mi je otac, mi smo se vratili 2000. Mi otac mi je živio 2004. On je umro. Da. 24. mjeseca 27. I on je umro. I mi je ovako me bilo. Znači prije 20 godina? Pa ja prije 20 godina. 22. Da. Jel, mi smo se vratili 2000. A on je umro 24. Četvrte, 24. I umro u aprilu 27. A, i eto sve bolo. On je 2 godine bolovo. 2 godine bili smo, mogu je hodati, radio. Onda dobio šok, onaj. Dobio i onda nije mogao hodati. Sve hode. E sad, ako se smijem ovako vratiti malo u tvoje djetinjstvo. Ja. Prije koliko si rođena? Rođena sam 55. 55. Ja. Na pragu si znači 70. Ja, evo, godine života. Stalno. Jesi cijeli život ovdje? Sve, cijeli život. Pa smijem te onda pitati, nemoj mi zamjeriti, jesi se udavala? Nikad. Nisam. Nisi nikada. Znači ti si ostala uz roce? Ja sam ostala, eto i otac mi bio, majka mi umrla 88. Prizrat, na 4 godine. I onda smo mi pobjegli, ovo rad bio i pobjegli. I u Zenicu. I tamo smo bili, koliko ne znam, nije dvani. Eto, vratili smo sa 2000. I tu je i on bio, i on bio bolestan, i gori, i dola, i nismo ga mogli, a meni ni doktoru dolazili, nije mogu ustajati. I eto, nismo mogli ni vrata otvarati, nismo, koliko životinje ulazile. Ozbiljno. Oh, ti jedna. Kako se je živjelo, evo ako, čekaj sad da te vratim opet malo tako. Nazad ako smijem, jesi imao otac još koga osim tebe? Imao još 3 kćeri, ali one su bile udate. Samo je kćerke imao? Samo nas 4 bile. Jesu žive? One su 2 umrle, još jedna ima živa. Da. One su 2 starije umrle. I one su dolazile i one nisu mogle toliko živjeti, koji onaj bio mi zeti bolestan. Onda on je jedan bio pjano, eto, mogu ti kazati, tako sve bilo. Ma ja neću ništa loše, ništa loše, nijekome, jel? E, tako je bilo, i ja bila sa njim, i... Ali kako je taj tvoj život tekao, pa ostala si neudata, evo, ako smijem pitati? Slobodno ti pitaj, ništa. Ko je bio razlog, jesi ti bio razlog? Ništa, eto, ovako ostala, ko i sada. Nemaš nikoga ni sada? Nikog, samo ja. U ovoj kući? Niko, samo. Ko je stariji, kuća ili ti? Pa kuća, ja mislim, prišli smo u 59. Kad si bila mala? Aha, kad sam bila 1-4 godine. Aha, onaj, znači, pa i nju je znači ja, 65 godina. E, to je bilo. I onda smo mi, bila ona mala, nije bilo metar i po, eto, znači ti znaš, i mi smo to razvali, prizrati. Da. I mi smo digli je gore. Pa ovo proširili, jel? E, to gore proširili. Nije se moglo proći, samo koliko vrata bilo široko. Da. I to je bilo baš kod zakisi. I onda mi to proširili, digli gore kroz, sve to digli. I ono, tamo je kupatilo špajic, to se napravilo. Bilo je, kako smo pobjegli, to je vratom, to se sve sagnilo, to je voda puštavno stalje. Bilo. Dolje je magaza bila puna. Ali bilo je jednog prozorca malo pa je izlazla strm. To je puno bilo, sve to sagnilo. Da. Opet da nije bilo vode i da nije ova voda, da nije bilo opet ona bila, no, onda neko tu je bio otkrila, je tu i sve pola ovako sagnilo, onda otac mi dolazio, nismo bili s tem. Došao i on je ovo malo slipio sa nekim čovjekom, bio komšija tu i on su tu i sredili malo tada da mi dođemo samo u sobu. Da. E tako je. I vratite se. I vratimo se. Jel tad kad se ti vratila sa njima samo vas troje bilo, jel? Samo dvoje. Ti i otac? Aha. One su bile udate. A majka? Majka je 88. umrla.
A ona je umrla 88, nisam pa razumio, mislio sam da je... Pa ja, 4 godine prije rata. Da, to spomenula, ali nisam te ona izvijenila. Eto, ona je umrla 88. A, Bože. Eto. I sad, ako te smijem pitati, evo ti sad sama žena, da. Imaš li neka primanja, od čega živiš? Nisam imala primanja nikako, ja sam na birovu još prije rata 15 godina. I vajk sam bila i tam na birovu, i sad kad smo se vratili na birovu, i vajk išli, kaže, koliko ti, kaže, ima i gori. A kako si zavedena na biro, koju struku imaš ili? Pa nema 4 razreda, samo završila, eto. Ozbiljno. Ja kažem, ne moram ja biti gdje vi sjedite. Moram ja čistit, moram što bilo, put čist. Kaže, imam ja gori. Samo mi reknu, ima gori. O, reko, kako će biti gori, ja nemam ni kuće, nema ni stale, nema ni ništa, ni primanja, ni skoro. Mene nas ne zanima tako, kako ti misliš. I tebi da ovo nije ostalo od oca, ti ne bi imala gdje? Ne bi imala gdje. Eto. I eto, tako i tražila je, ja rekao, dajte primanje, jel mi dajte posao, jel mi pomoć, nije bitno šta. Ja mogu što god. Kaže, pomoć ima nja gori, nesposobni, ima, ne mogu odati tako. Ja opet nabirao, ja više neću nabirao. Ja kaže, neću više, što ću vanjko odati, nema nigdje ništa. Kaže, on mene, odim ja dole, na biro, svečko bio, neko šta, kaže, haj, kaže, sada, daćemo ti 100 maraka, kaže, haj, samo socijalno, kaže, daćemo ti 100 maraka. O, kakvi 100 maraka, šta će ostao 100 maraka? 100 maraka pola godine. I ja njemu kažem, tamo odim ja socijalno, odim... U pol godine 100 maraka. 100 maraka. I, haj, i to prođi. I ja to odim, kažu, hajde tamo načelniku. Ja odim načelniku, kažu, što hoćeš, reko, on došla da te vidim, eto šta hoće. Kaže on meni, ne mogu ti ja ništa dati, kaže, idi dalje, kući, idi. Ja sam išla u travnik. I sve sam dobro. Ništa. Kako ovi kažu, tako i ja. I ja opet kući, tako i ja to opet hoću socijalno. Kaže meni onaj travnik, hoćeš socijalno. Meni nije bitno šta je, samo nek ima primanja. Kaže on meni, kako će ti sad, ima dole, kaže, dulcicu glavni. Rekao, ja sam išla, mi se poslali ovdje. Kaže, aj ti kući, kaže, pa opet, kaže, dođi za 10 dana. Rekao, ja ne mogu Sarajeva, ali dolazi, nemam para, ne. Kaže, aj ti, daću me putni trošak. Mm-hmm. I dolazi oni meni putni trošak i ja sam ošla, kako sam ošla prije, tako sam i sad. I ja sam vratila, više nisam i dolazila, nisam. I ja opet gori, dole, kad je ovo nekoliko, ima jedno mjesec dana, i ja ošla opet dolo socijalno, kaže, pravi papire, pa ćeš dobiti. Dobro. I ja papire, dole, sve je obletalo što kao. Obletala i dobila i ja dol kaže, reko, kada će biti? Pa nemojte me, reko, gonjati svuku da ako god vi hoćete da ja gonjam. Pa nema me, reko, takvom uslovu da hodam. Kaže, bit će pomoć. Evo tebi 100 maraka. Skoro ima jedno mjesec dana. Bit će ti pomoć. Evo ti 100 maraka. I hoće li sad biti, rekli si mi. Gano još ništa? Ništa. A šta je ti 100 maraka ili svaki mjesec ili opet? Ma nije što mam dali to pa... Kao jednokratna? Pa ja to, eto, ako bude, bit će, oni su meni rekli, bit će pomoć. Evo ti 100 maraka. Dok bude, eto, ja mislim, bit će, to socijalno, bit će sigurno. Da. I dali mi 100 maraka, više nema, nisam više ni išla. Ako dojde, došlo i jest, ne dojde kako ja hoće. Moram pitati onda, kako živiš, od čega? Da ti kažem, nije... Pletem papa, pletem džempera, pletem i ovako, odem malo nešto posijem kod sebe i malo prodam graha, malo prodam krompira, malo mrkve, eto znaš. Seoski ono. Pa ja, eto. Dobro. I tako, i eto čemu radim. Znači ti uspiješ sebi malo napraviti. Eto ja to sebi, ja sam sama, koliko god zaradim, mora biti, mora sam kupiti, makar ručak i večer. I eto, da ja kažem zonu socijalno, da ja imam štal. Pa da ja imam štal, da je mogu uzeti, jel kozu to. Ljudi mi kažu, hoćeš li muške kozu i da ću imati kozu dječju, kad nemam je gdje zatvoriti. Nemaš pomoćnih objekata, nemaš ništa. Ma ništa, rekao, nema. I rekao, star, nemam ja gdje, vidite kako da štalu pravim. Došao je jedan čovjek, aj ti, kaže, moje krave drži, pa ću ti ja platiti, a gdje ću ih zatvoriti? Kaže, gdje ko hoćeš? Uće na vanu biti, ako će na vanu biti, to ti pusti. Kaže, kako znaš napraviti štalu? Da bi mogao dobiti nešto. Da toga čovjeka krave primim, da je njegove krave. Aha, on, aha, da jedan, se brineš. Aha, ja, on je u Australiji. I rekao, Boga mi ljudna, ja ti ne mogu to. Napravi štalo, mora bi da bi ti to i vradila.
tvoja će, kaže, bit, ali oprosti, džubre i malo mlijeka, ali pola. Pola meni, pola te dvije krave. A te ladi moja, pa ko ćeš kokositi, ja nemam ni traktora, nemam ni kostačice, nemam nigdje ništa. Kaže, mene ne zanima šta ti rad i kako što promeni. I kako ćeš, da. Kako, mene ne zanima, ali u Australiji, ošao je tu, sad uzrat, kad je. Rekao, me tebe ne zanima kuć šta ću, a tebe zanima što ti tamo radiš. No ja ću imaš ako da nikom je drugom. Kaže, samo da ti radiš. Ja rekao, nam okući. Nemam gdje za to. Ne, ja jedino u kući ovdje. Ma ne mora ni u kući. Propao mi kroz pod. Moja doha i dola na... Vidio sam ti ova drva napolju, da ih nemaš, znači nemaš i gdje držati. Jel? Pa nema, pa nema gdje biti. Tu su malo dovučem, ovako nastavi. Jesu tvoja ova, ali kogranci, šta je? Pa ja ogranci, ovdje ovako dovučem, pa ne mreš, ne mreš došto kupiti. Dovučem i tako. Ja sam išla i dola, pitala socijalno za drva. Kože, nema od toga ništa. Ako nema neki... Nikakvog vida pomoći? Nikakvog, sad su mi rekli da ću pomoć dobijati. Pa kako režije? Kako to recimo? E, struj mi plaća moje sestre, zet, ne di, jedan te zna. On kaže, ja sam sić, pa to davno, nismo, mi kad smo došli nismo mi mogli struje uvesti. Nisam imala struju u kući kad si došla? Nismo, evo... Ali je bila struja prije rata? Jest, ali to je sve pojelačilo. Dobro. I eto ti tako i... I on kaže, nemoj sviće, ja mi ćemo ti plaćati, zet. On ne mora ni on je hođa. Koliko si bila dugo bez struje kad si došla? Pa, ja mislim god. Znači, vratili ste se, živjeli godinu dana i bez struje? Onda nam je dao jedan dole, mog babi, jedan bratić. Dobro. I dao nam jednu sijalicu. I da plaćamo 5 maraka mjesečno. A ti nemaš para, gdje ćeš para, ne mora. Ja kažem, babi, ne moramo platiti. Volim, reko, ćeš plaćati mjesečno samo jedna sijalica. Kaže, pa bolje išta, nek ništa. Pa ošto sam splat? On je rekao 5 maraka mjesečno. A vidiš to, te nisam pitao tvoje babo, je on imao neku penziju za rađenje? Nije imao pomoć 56 maraka. A nije radio nekoj firmi tada nije. Pa nije, on je bio nesposoban. A, to nisam znao. On je radio dok je bio mlađi ovako malo na kućama i ovako radio i kosio i išao narodu radio. Kao dnevnice. Koja je dnevnica, eto. Dnevnica danas imaš, sutra nemaš. Ideš li ti na dnevnice, razumio sam da ti svoje kopaš. Pa ja sve radim, niti me ko zove, ni ništa. Ozbiljno? Niko. A, jesu sposobno raditi? Sve, pa ja radim. Kako je zdravlje? Ma sve, alhamdulillah, što se tiče toga, zdravlje, ne, nije loše. Eto, ali neće narod, znaš što, neće onako, ti kaže, nemaj niko, ni dobro ne radi. E sad ima i kupalca, sad ima kosca, sad ne treba ni kupalca, sad ne treba ti ni rad. Aha, mašina. Ma sve mašine da. Radi. I sad ako je kopa, a što vade i kompir, ima plug i izveri, samo odo uberem. Boj, ne sjesta stabilno kako se vratilo, to slabo narod, to se. Ko ima primanja, ko radi, to niko. I to tako. I eto. I sada, onda struje uvali. Eto, znači taj rođak, zet dođe ti, znači on je preuzeo na sebe. Ma ja uzeo samo da plaćam struju. Kako ti je stanje sa vodom u kući? Pa eto, ima voda. Kupatilom? U kupatilom nema ništa, ono sve prokisiva, tamo mi je spališ, prokisiva metem šepe. Eto. A opet je ovako uredno, čisto, sveđeno. O, ti je. Pa ne možda ti je samo otkrim. Kad sam ušao mirše kuća i... Pa eto ja što... Nisam osjetio što ti kažeš ni vlagu, eto sad si rekao to je kišnja vlašci. Eto, ja ne znam. A tu, pa ne možeš ostat. Daj životinja ulaze, daj. Ovo da je malo zalipli, malo sam... Imaš problema s miševa? O, kako da nema. Ulaze kod će goš. Ali eto, malo i zatvoren tu i malo nemere, tu sam malo zatvorila. A manhan tamo ispod taj od vode, sve manhan to je vošao. I sama, ova kuća samo stoji na 3 direka. Tu je gor direk, nema ništa, sve sagnio. Eno, izašlo je gnio, sagnio ono gor, na van izašlo. A kad vitar puši, mo to nema samo što skripa stoji. Ko na zemlju trisu. Mo isto, to nema, pa zna na 3, samo gdje evo stoji. To god nema. Ja sam tako jednom Nikola Čovića, jedan čovjek, to je rođak naš. Kaže, muška, kako kad kaže, vitar pušiš, jo, nekad izvadim, nekad isjedim, ako me ubije, nek ubije. Štaš? Riskiraš. Ma ne, mora stavajke ne izlaziti, vitar, malo vitar puši. Ma neki ide, reko, neki ubije, bo
Aj, ja, mo staršu, ne hoću, svaku, i u noć kad izanjem da, da se pripanim tamo. Molim, ja ću rekao, Boga, neki, jednom je rekao se mre, ne mre se 100 miliona puta. Ti si tu, znači, taj život prihvatila, ja sam pomirila pa, se s ti. Ja sam se pomirila. Ja kažu meni, kaže, pa šta, kako smiješ od zmija, eno, zatvorila sam malo, ali ulaze. Jedan dan, ja odao sve nešto, kada vidim ona, u onom čošku gdje je na kauču, vidim ovako, ono, prosto doliki repina. Uj, rekao ja na maka, ja tu smijem one gumije, od op. I metnem na nu, tarneća i zapalim okolo. Šta je bio poskok? Ne znam, repina vlika, ne znam, nisam vidjela, dok sam ja izašla vozak, ono odletla ispod moga kauča. I ja to onda uzmem one male one daske, najdem i zakujem malo. Pa rekao da makar ona ne ulazi još. A Bože. Ja, i, niko, i opet, u fino je te muške, tebi je to i fino, jeste, ja sam dobila. Meni je fino, gotovo. Neobično time. I... Moram priznat. E, džabo je, tako me zovu. Neobično je. Pa svakdje god dođe neko me viće muška. Ajde, zovite kako hoćete. Znači, a kod se stara, je li kod njih neobično, je li? Nije, pa sve me tako zovu, ali neki drugi kad zovu. Kako ti ime, ja tako kažu, ovo? Neobično, neobično. Jesi ti kaže normalno, ruko, ja vama kažem istinu. Kaže, mi tebe nećemo tako zvati, kako, mi ćemo tebe zvati muška. Zove, ola, kako hoćeš. Pa dobro, ono... A pa što ja mogu, ne, tako smo i nadjeli. Ja, mislim, ne znam što se sad, što, ne znam kak će, otkud im pravo da kaže, jesi li normalna, to je, to je kaže, ime. Kaže, što nisi promijenila. O Bože, pa šta, šta, kako? Pa da mi to ime nađe, neću vola nikako, rekao, nikako. Nije mi, nije mi na leđima. Ako me morate uzvoniti, ako ne morate dojte, resta, hej, džes. Za svog tvog života. Ja. I sad kako si ostala sama. Da. Jesi li imala i od koga kakvu ponudu da se pomogne na neki način, da te vodi negdje, da, ne znam, da te ženi, da ti nudi posao, da ti nudi, ne znam, neki drugi način života? Ni posao, nikad mi nije, pa sad kažem, Vavik ja tražila posao prije rata, 15 godina sam bila na biro. Ali da te odvede vani recimo, da niko, budeš, ne niko, znam, evo vidiš da čuvaš dijete, ništa. Budeš dadlja, da budeš... Evo imam i ovo i sve po njemačku, niko nije rekao, hajde muška, će bilo. A. Onda kad je bio babo, ja nisam mogla od njega. A bil ti to prihvatila, evo recimo, ne znam, nekome treba pa, žena čista da se brine o djeci. Pa sada, sada što se tiče toga, sada neko hoće mlađe da uzme, sad neće neko koje su godine ušle. Ja. Eto, otkaz. A da sam ono prije ušla, kad ono sam se istom vratila, pa bila bi, otišla bi, ali kad je bio mi otac bolestan, ja bi tako ustala. Ali evo već 20 godina oca nema. E pa, džavo, onda kašnije, onda nema niko, hoće mlađe, traži, koje mlađe, koje ja. Curce, koje sve, i tako i ostalo. Hajde, kako ne mora niko, imam, rekao, evo, kako muška živa, evo sam doli uva, rekao, nakopam se kompira, poslije malo i koji kompir pojedem, ima nešto i hajde, rekao, sam zadovoljna. Kaže, ne, oj, kaže, neko ne mora živjeti od plate, ti živiš, ja imam dolula, evo. Oćeš ti imao opere, ima vode, operim, odnesim, operim. Rekao, samo on makar nije prljavo. I još rekao, da bude još prljavo, daj ovako ružno, rekao, pa ne bi sam mogla dihat. I eto. Iskreno, evo i... Ja sam sve, sve dobro, sve sam oni mečala krpa, evo, sve sam mečala krpa, voda, mečala sve. Da mi baje ne ulazi. I ja sam svašta mečala. I tu, a tu sam da svaka lišnji mečala. To, ja ovoga kauča nisam pomakla. Viću meni, kad si ga pomakla, rekao, ja ga ne smijem pomakiti. Ako ga pomakne, sve sad dobro drobi. O Bože. Gdje ti je ta zmija bila, mi pokažiš? E, bila, ja sam zatvorila tamo kod u vetrini. Tu ovaj... A ovi vamo, do kauča vamo, bila. Ja ne znam, ja zmija, glavnom repinom rekao, ja ne znam. Pa ne, ja što drugo bi. Ja, šta je? I ja uzmem dašicu i zatvorila, udarila ekstra i stala na me, oj joću lunić, ja više nisam gledala. I tu sam zatvorila, tu je bilo, a mačka je ulezla. Kartona mećala, pa onaj karton smrdi, ne meš durat, ono ko zemlja od dole. Oj ja ne mogu, ja to malo poravnala, jedan mi komšan, nije komšan, jedan mi rođak, evo me zalipli. Jedan mi zavolio u prozore, napravili i ostale toga malte i to, a man hada izma izašla tam. I on se da malo ostane da neće srušiti sa jednu stranu. Oni meni, sve to, mi ćemo tebi zatvrtati, a lajk ja sam zivala voda. Ja sam lajk morala u noći
požere, donese izmor, posuo i on te meni to da lipe, ove godine nije, lani to znam, ove godine nijem smisla. Aha, i onda onaj dašita, ošao ona, ja to ni dašita, jedan čovjek dola, bine, jedna dola, u mene jedna rota bila, on je pošla cipati, ulike eno i stali, ja ulike, rekao daj ti daj nja, zakuja, i metla dola malo kula, i rekao da sa mene smrdim ta zemlja, ne mrem čutit više, sve me u glavu udara, i eto stvar nema, ništa, još nije mačka, ne mremu nič, kad sam zatvorila, a jeste to zmija bila, kad nisam vidjela ne rupe tamo, i ja te, uzmem vaši zatvorim, eto sad još nema. Jesi i ove godine posijala šta? Jesam posijala, ali nisam čuda posijala, smanjila sam, u skupo plaćat. Pa eto, ja sam sad 400 kvadratni posijala, uzela mi 100 maraka. Uf, rekao Bože. Na čemu, zašta? Što mi je srezao i uzela. Da. 400 maraka. Pa rekao, zar je toliko skupno, kaže sve i gorivo, sve sto skupi, struja, sve skupi, aj dobro, rekao dok prodam svoga na pa. Kako si za sjeme tu? Pa eto, nešto kupim, nešto svoje ostavim, je tako. Da, hoće biti roda. Pa sad ima nešto ovo, ali kad ima ona životinja pa pojde, krompir, pojde sve, divlje svinje, onda jazovci, sve pojde kukuruza, ja mogla ova kukuruza imati i nešto i provjeno, nemaš sve sruši. Aj malo ujagmi, malo je stvarti, malo je ujagmi koje, ne mreš ništa tjaga. A Bože. Kompira bi bilo kad je već ima 4 godine, 5, sve krmaze pojdeš. Evo još nije, nisu. Aj, ne kaže muška što si posijala, posijat krmaz, ne pojedu. To ću mi ja moram posijat. Ako bibi ne bi, ne mora ni bit. A, na, te, a, jesi, pa šta ću nja i čuvat tamo, neću rekao. Pa eto još nije. Kompir se izrasli, još nije oće, neće. Metla sam strašila. Metla ni na ljučurina, metla svašta, aj rekao neće. Je daleko dalje? Pa je daleko, ima, ja mislim, kilometar. Mhm. Ima. I eto to radim. Ništa. Dobro. Pa eto, to sad, kažu mene, ovo šta što od vrata, rekao nekaj. I će jedan čovjek donisiti jedna vrata, uff, šta će mi jedna kad mi treba i jedna doniti. Aj, neko makar ako doneseš, donesi mi vanjska ispana. Jednu smo ispali kad nisam, i ja te onu letvu, i ja sam onu letvu zabila, onu tamo udarila, bila spala, kod me nije ugla. Ovo, pa sagnila. Aj, rekao, kažu, ko ti je napravo, rekao, ja uzela, još sad nije zagnila. Pa samo nek malo drži. Samo nek stoji. Nek stoji. Da moram, eto, moram malo zaključati, eto. Tako je. Ništa, eto onda muške, ma, ja sam došao, sad kažem, ovdje je po preporuci, rečeno je meni, ovaj, od prilike da imaš ti neke godine, možemo reći već poprilično lijepe, ja. Ovaj, da si sama, da živiš, sve, ja sam došao, ja sam došao uglavnom da čujem tu tvoju životnu priču, da vidim, znači da to, saznam iz prve ruke kako je to žena sama, znači, bez primanja se bori za život. Sad sam, sad će mi biti, rekli su da će biti, dobila sam 100 maraka, da će biti pomoć. E sad, vidi nešto, nismo došli, znači, ciljano da napravimo od tebe socijalni slučaj, pa da te tako, možemo reći, ružan način reklamiramo. Da. Ali, tebi, ako bi se neko obratio, hoće da ti pomogne, bil ti odbila, ne bi? Bilo prihvatila pomoć, ako ti neko dođe, tjedne te naći, doći na adresu, ne znam, donijeti možda nešto, novce ili nešto. Pa sve to, ja moram i novce i sve, ja samo kažem da je meni ovo malo zakrpiti, da je, da ne, insan mora voda kako treba. Ti si zadovoljan sa ovim mjestom, sa ovim. Pa ja sam ovdje, ja vode živim sam. Ako i namere nek stoji, ja te mečala sam, mećem tepiha, pa samo da mi ne propane noge, da oprostiš, da moraš hodati. Što okay. Kažem, ja opet držala da imam ja išta, da mi je ikon napravio, sam vikala tamo i ono, dajte mi napravite šta ja ću vama raditi, ja ću vam plaćat, da mi stanu samo da pokrenim. Ona ima ono gori, ima dole i beton, ima sve, ima i zid, samo krov. Pa da ne kaže, eto to što planira, ako hoćeš tu štal da se riješi, bil ti onda prihvatila te krave što ti je nudio taj. Nema sad tog čovjeka. Aha, on je sada, a ti ima nešto drugo, ti možda pa ti ja prodala sebi svoje. Pa ja budala jednu kozu, da. Makar bi jednu kozu. Kažu šta ti, pa što ima veze, ako je kozari, što ima veze, o ja čeku, pa ću im sam morati i prodati sve. O jevo, pa šta, pa što smeta, ja sam ne bižim ništa, ali ne imaj. Dobro. Znači, ja kažu meni, toga hoćeš ti, kaže, no i, ne znam šta si mi rekao, hoćeš ti, kaže, na kraj svijeta da bi išla, rekao, ja bi išla na kraj svijeta, samo da se ovo reši.
Da, da nisam mora hodati i da nisam, eto. Pošteno. Okej. Okay. Eto, sad ću te otkriti pa ćeš li, pa ne mreš nikom maći. Joj, ja sam imao. Evo. Ufu. Uf, te pomogu. Pas, pas. Pogledaj, ja sam ovo, to je sve stagnila. Moj ne mrem ti, to treba, on tamo nikad raspao, ne mrem. Raspao, struhlo. Mo sve struhlo. Pa sam dol mečala malo, oni, evo, vidio šta sam mečala malo. Lečice. Eto. Hajde rekao da mi makar životnja ne ulazi. Da malo pojačaš. Eto. Hvala Bože. Eto. I eto sada, ne provodim, ne imamo kakvi, ali i plan na njuku. Evo sad vidim, selo ti, stalo, šta si? Eto. Ovo trake bilo na rekao? Ne, trake, pa ispravio. Ne mrem ga tvojte, hoće odmah ispati. A ispad niti staklo, jel? Ma ispane staklo, ispane i ovo. Ovaj krila hoće ispati. A Bože, a stran, ovo je prozor star, stariji znači od mene... Pa je stari, pa, i on gore. 20 godina možda. I eto, tako, Boga. Sada što... A ovdje se kažeš vrata ispada u vaza. E, to ja se ispadala vrata. Ova? Ovo je ispala bila i onom metnula u letvu i za oni našla toga. Ajme kod namar, evo voda nema, voda nema. Eto samo voda, stala i dabnula njih stari, da odmore se čući. A Bože. I eto tako, šuplja voda iz pošporata, vidi, to je sve. Ne mreš ništa. Šta, a šta ti je ono što sam ti pitao za vodu i kupatili, maš kupatili? Eto kupatila, eto to im je. A sve sa, bili smo mi prijano rata kad smo napravili, to je sve. A ovo je hamandžik? Pa je kupatilo ja. Eto, toliš mi bio. A ne imaš ni kade, ni šolje, ni... Pa nema, pa nema ni plafuna. Ni bojlera, ni... Ma ne, pada i kiša kad pada, to curi. Pa ne, samo beton i odvod. Pa ne, malo odvod vam dole ima, eto, ništa, eto je ovo. Ovdje, vidi, treba, to je sve sagnilo, oti Bože, kažu meni, da otvorim vrata da vidimo. Eto, vidite, rekao, mećem oni kanta, mećem svašta, to je sagnilo, to je tri, to je sve. Eto, tako. Aj Bože, dragi. Opet sam, kažu kaj sam muška zadovoljna, gdje sam rekao? Uff, dobro, opet, pa ne mre drugčije. Eto. Eto tu, en onda je tu je bila, ja sam tu metla, tu je bila. Zmija, jel? Pa, što ne znam, jem škola sam, škola sam i on metala da će te voda metla. Eto. Ajde, popet ću ovo malo zbori. A Bože. A vode? A vode sve bilo samilo, ovo, ovo sve. E, voda sam zaštita sve metu. Uf, pogleda. Malo neki lipla, pogleda. To je sve tu. A voda, ne mrem voda, to je sve na zemlji. Ovo sve na zemlji. Ne mreš ni voda. Eto. A to, kad to, taj plafon sve sagnio, vi zna sad opinje. Pogleda. Sve se šaro. Pa kad pojde jetar puhat, uf, pa pojde padat na lipa. A rekao, Bože dragi, šta je ovo? On je sad ispucao. Pa jeste, sve se zna dok li ne bilo. Dok li ne, ni cip nije bilo. I onda to, moj baba kad je bio, onda on je gore natkrio malo cipa, da on, ne znam ko je dao, on je prije došao. Natkrio i to se sušlo i sad samo otpada. Pomoli. Eto te. Popucalo, vidiš i okolo je popucalo, vidiš. Vidim, vidim. Pa to je popucalo, to je mora da je popucalo što na tri direka stoji. Ja mislim. Jer ovoga direka nema uđu, ni malo. Ja nemam ni učinica me. Ovo ti ostala? Pa ovo ako soba bilo, nemam gdje. I tavan je ovo? I tavan. Mećala časafan onda, onda mećala je to i lipila, sve plafon opo, nema, dole po nema ništa. I ovdje postavio, eto, molo ću samo da ne ulazi životinja, tu nema ništa, nešto, tu ništa mjerno. I onda viču, kad ja ovako dujem, kaže, ti muška opet se smiješ. Pa što ću, neću plakat. Da. Pa ja neću plakat, rekao. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama,
vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.